Osvojio je brojne nagrade na jugoslovenskim festivalima zabavne muzike i bio prepoznatljiv u svetu pop muzike, a onda je napravio zaokret u svom životu i karijeri 80-ih godina kada se proslavio sa hitom Dunav, Dunav tiho teče i nastavio da plovi svetom starogradske muzike. Danas će Srbiju probuditi pesmom Dobro jutro Beograde, a naš gost je Žarko Dančuo. Dobro jutro. Dobro jutro. Imate divan povod za zapravo dolazak kod nas. Nedavno ste primili i jednu značajnu nagradu. Da, nagradu Sindikata samostalnih umetnika, estradnih umetnika Srbije za svoj dugogodišnji doprinos i razvoju kulture, muzičke kulture u Srbiji. Moram odmah da se pohvalim, ova pesma koju ćemo sada čuti, Dobro jutro Beograde, je pesma koju sam ja napisao i posle nekoliko godina bavljenja komponovanjem, jer ja sam nekako manje putujem, pa sam više kod kuće, više imam vremena da sednem za klavir da malo ono što sam slušao s ove godine pretočim ja u nekakvu svoju muziku. Tako da sam primljen krajem prošle godine i na moju veliko zadovoljstvo i ponos u Udruženje kompozitora Srbije. Čestitamo i na tome. Šta trenutno radite? Da li još uvek se rado pojavljujete na sceni? Imate li taj izazov? Zato što trenutno uživam u penzionerskim danima. Naravno, mi, da kažem, umetnici, pevači, slikari, glumci, mi nikad ne idemo bukvalno u penziju. Mi još uvek, ako možemo, ako nas zdravlje služi, možemo još uvek da nastavimo da radimo. Tako da ja radim naravno manje putujem. Putovanja su problem, pevanje na sreću nije. I volim da otpevam, i moja supruga uvek kaže, vidiš, pre nego što odeš da pevaš, ti kažeš, pa šta mi je sad ovo trebalo da moram da se spremam, da sve, a kad se vratiš kući uvijek si zadovoljan i u stvari treba da nastaviš da pevaš. Da, to je neka dilema koju zapravo možda i svi mi imamo zajedno. Ja samo za kraj da vas pitam, jeste li svesni uz recimo pesmu Dunav, Dunav tiho teče, kakve sve emocije i šta su sve ljudi preživljavali slušajući? Jel razmišlja umetnik iz tog ugla, šta je doprinjela nekom čoveku vašu pesmu? Ako ne, pa ja sam ranije godina sretao ljude koji su po mojim pesmama, recimo ja sam svoj zabavni hit Anita, davali ime svoje kćerki. Kaže, to smo dali po tvojoj pesmi. Ili Tvoje mlado tijelo je bila jedna pesma. Pa mi je u Tuzli čovjek rekao, uz tu pesmu sam ja osvojio moju suprugu, kaže. Tako da ima, naravno, lepih trenutaka. Samo da ne zaboravim da kažem. Dobro jutro Beograde, spot koji ide sada, je premjerno, ovo je premjerno izvođenje. I moram da kažem da se mnogo zahvaljujem Zoranu Tutunoviću, muzičaru koji je napravio aranžman, jer mi smo se kolebali između da li da bude starogradska ili da bude nekako drugačije. On je napravio jedan div Dixi ovaj aranžman i hvala mu na tome. I evo upravo budimo još malo i Beograd i celu Srbiju i šire uz vašu muzičku numeru. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Beograd je dobro jutro za kraj, a ja vas pozdravljam, gledali ste jutarnji program i vidimo se nekom prilikom. Prijatno. Dobro jutro, Beograde, dobro jutro, dragi grade. Šta si noćas lepo snio, dok u tebi nisam bio? Dobro jutro, Beograde. Šta si noćas lepo snio, dok u tebi nisam bio? Dobro jutro, Beograde. Opet ti se zorom vraćam, dragu sam ti poverio, da je čuvaš dok me nema, dok za druge pesme pevam. Dobro jutro, Beograde. Da je čuvaš dok me nema, dok za druge pesme pevam. Dobro jutro, Beograde. Kad zatraži srce mira i prestanu putovanja, sa dragom ću jedne noći u kafane tvoje poći, da mi drugi pesme peva. S
Za drago ću jedne noći u kafane tvoje poći, da mi drugi pesme peva. Svirat će nam tamburaši, pevat će nam pesme stare. Sve drugari, muzičari, boemi, romantičari, samo za nas ove noći. Sve drugari, muzičari, boemi, romantičari, samo za nas ove noći. A pred zoru šetat ćemo kraj Dunava za Dunavom. Dobro jutro, Beograde.